Святого Духа. Чоловік є, братчі і сестри, окружений безбройним чудесами Божими, кое посматра і о коїм слуша. Како величественно видите звездано небо у ветре ночі, како е дивно видети шарни свеќи по ливади, по полјима, како е добро видети лице брата свога и срести се са њим. И сва та чудеса Божија, знана и незнана, јер ово што видимо и што знамо, то е само еден мали дел, една капја у мору према ономе што не видимо и што не знамо. Зато је човек любопитљив, знати желјан. За све жели да пита, све да сазна. Зашто данас, помоћу ове савремене технике која је по допуштенју Божјем измишљена, интернет и остале чудеса Божје, тако да је човек целог живота знака питања, стално пита и стално жели да сазна нешто што до тада није сазнао, гледа вести, слуша радио, путује по беломе свету, открива непознате места и тиме се исцрпљује савремени човек. А има једно питање које у главу никада не долази у главу да га поставимо себе и Господу своме. To je ono pitanje koje je danas u Evanđelju postavio onaj mladić jedan koji priđe Kristu i upita ga jedno pitanje upućeno u ime celog roda ljudskoga, u ime svih nas i oni pre nas i ovi danas koji smo. Šta treba da učinim da dobijem život večni? To je najvažnije pitanje i to je najvažnije saznanje koje treba da dobijemo. I Gospod odgovara mladiću, a odgovara i svima nama. Šta nam treba da činimo da dobijemo život večni? Čovjek je zato stvoren, braći i sestre. Stvoren je i poslat ovaj svet da živeći ovde određeni broj godina, 50, 80 ili 100, da ovim životom zasluži život večni. Cilj našeg postanja i našeg poslanja ovaj svet jeste sticanje života večnoga, nasljeđe života večnoga. To je, eto, je mladi čovek kome očekivao mladića da se bavi takve pitanje, a eto, bavio se. I Gospod njemu odgovara, ako hoćeš da naslediš život večni, čini zapovesti. Taj odgovor Gospoda Hrista važi i za nas danas, posle 2000 i više godina, kako su te reči Gospodine izgovorene, one daju odgovor na najvažnije pitanje čoveka. Kako da dobijem život večni? Drži zapovesti. A mladić radoznao, a koje u Starom Zavetu ima mnogo zapovesti koje je Bog rekao jevrejskom narodu, pored onih 10 zapovesti koje se pominju u Dekalogu, ima i drugi koje je Bog otkrio jevrejskom narodu. Zato mladić i pita koje. I Gospod mu ne nabraja sve zapovesti, ali nekoliko. Ne ukradi, ne ubi, ne čini preljub, ne poželi ništa što je tuđe.
Dakle, samo neke osnovne, poštuj oca i mater svoju, i to. A mladić, verovatno da je bio vaspitan u zakonu Božje, odgovori, pa ja to sve imam od mladosti svoje, sve sam ja to sačuvao. Ali osjećam da mi nešto još fali, još mi nešto nedostaje. Hteo bi još više, da bude još sigurniji, da će dobiti život večni. I dodaje pitanje, to sam sve ja sačuvao, šta mi još nedostaje? E onda Gospod daje konačno rešenje. Ako hoćeš savršen da budeš, idi, prodaj sve što imaš, prodaj siromasima i imat ćeš blago na nebu. A mladić kad to ču, pokaza se da nije spreman, da ono što je držao zapovest, da su to bila formalnosti samo, da nije spreman na neku veću žrtvu. I okrete se i ode žalostan. Zašto? Evanđelje veli, jer beše veoma bogat i beše mu žao da troši svoje bogatstvo, kako mu Gospod reče. I onda Gospod sa sažaljenjem dodaje one reči, kako je teško bogatome ući u carstvo nebesko. Lakše je kameni da prođe kroz iglene uši, nego bogatome da nasada uđe u carstvo nebesko. To još više začudi njegove učenike apostole. Pa ga upitaše, pa dobro, onda, ko se onda može spasti uopšte? I Gospod daje i tu odgovor i rešenje. Što je ljudima nemoguće, to je Bogu moguće. Eto, braćo i sestre, to je to glavno i osnovno pitanje koje mi treba sebi da postavljamo svakoga dana i svakoga časa. I da pazimo na odgovor Gospoda Hrista koji je rekao mladiću, da li mi držimo zapovesti Božije? Da li po njima živimo? Da li se po evanđelju upravljamo? Da li nije i naše srce privezano za bogatstvo ovozemaljsko kao srce onoga mladića? Jer kad kaže Gospod da je teško bogatome ući u carstvo nebesko, on nije određivao ko je bogat. Mi, ljudi, to činimo i smatramo milionere da su bogati. One koji imaju velika imanja, veliko bogatstvo, da su oni bogati, a mi da nismo, da mi ne spadamo tu grupu. Nije tako, braće i sestre. Nije tako. Nije bitno koliko je bogatstvo. Bitno je da li smo vezani za njega. Bogat je svaki onaj koji je vezan za bilo koju zemaljsku prolaznu stvar. Makar to bila jedna šivaća igla, ako se veze za nju. I bilo bi mi žao da je nekome poklonim ili da je izgubim. Znači, moje srce vezano za taj mali predmet koji se zove šivaća igla. Dakle, nije bitno koliko imamo, nego koliko smo vezani za ono što imamo. Gospod hoće da se oslobodimo zemaljskih briga. Zato i kaže, gde je blago vaše, onda je i srce vaše. I time pokazuje stvari da je bogat svaki čovjek. Kad pogledamo samo šta nam je Gospod sve dao, dao nam je oči da gledamo, uši da slušamo, jezik da se sporazumevamo. Je li to malo bogatstvo? Pa to je neprocenjivo blago. Ljudi bi dali sve što imaju da izleče neku svoju tešku bolest, a kamoli da sačuvaju
počni vidi ili sluh ili moć govora. Dakle, svaki čovjek je bogat i prebogat darovima Božjim. Jer Bog podeli one talante, kako govori se to pismo, jednome dade pet, jednome dva, jednome jedan. Svakome prema moći njegovoj. To je podelio svoje blago Gospodu. Ne da bismo ga zakopali u zemlju i čuvali samo za sebe, nego da bismo ga umnožavali. I tako čovjek sve svoje sposobnosti može i treba da umnožava, da uveličava i tako da proslavlja Gospoda Boga svoga. Da ne bude vezan, ne samo za ništa materijalno, nego ni za samoga sebe, za svoja čula, za svoje oči. Ako treba, i bez očiju. Mnogi su lišeni telesnog vida, ali su dušom progledani. Kao onaj slepi od rođenja u evanđelju što se pominje. On je dobio telesni vid, ali je i duhom progledao, dušom progledao. Tako i mi treba da sačuvamo ono što nam je Bog dao. A da ne budemo vezani za bilo šta prolazno i materijalno, onda ćemo biti spremni da naslijedimo život večni i da dobijemo carstvo nebesko. Biti vezan za materijalno bogatstvo, to podrazumijeva sva ovozemaljska uživanja, letovanja, putovanja, strasti, grehe koji su nam omiljeni. Svega toga treba da se odreknemo i da držimo zapovesti Gospodnje. To je, braćo i sestre, nauka današnjeg svetog evanđelja i povod za ovu nauku dao je taj mladi čovjek, mladić, koji je postavio pitanje i u naše ime. Šta da činimo da dobijemo život večni? Neka bi Gospod i nama darovao snage, duhovne i telesne, da i mi ispunimo bar onaj prvi deo odgovora koji je Gospod dao, drži zapovesti. Ono što je Gospod zapovedio, i kada Gospod šalje apostole na propovedi, on kaže, idite po cijelom svijetu i naučite ljude da drže sve što sam zapovedio. Sve što je Gospod zapovedio, sve to dužnost da naša da to ispunimo. I tako da dobijemo život veći carstvo Hrista Boga našega i da tamo i mi sa svima svetima slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha za sve vekove i svu večnost.